Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u moju kancelariju. Sedim ovde i nešto razmišljam. Koliko ima ljudi koji moraju da sede dosta u toku dana, koliko ima ljudi koji sede, a ne moraju, i koliko je uopšte čovečanstvo došlo u taj stadijum da sednemo da pričamo, sednemo da jedemo, sednemo da idemo, sednemo da vozimo, sednemo da putujemo itd. A čovek uopšte nije napravljen za sedenje i sedenje uopšte nije napravljeno kad je čovek napravljen, jer čovek je sigurno morao da dođe do toga kako mu je najlakše da se kvari, i upravo je to ono što sada radi. Što duže sedimo ili uopšte što duže radimo neku aktivnost, mi postajemo sve bolji u tome. Tako da, kada dosta sedimo, naša postura se menja u tom pravcu i mi postajemo sve bolji sedači. Kada gledamo od ozgo na dole, vrat više ne biva tu gde treba da bude, a to je između ramena, nego ide malo napred. Dešava se što zbog stresa, što zbog sedenja, što zbog drugih stvari, da kontrakujemo svoje trapeze i hoćemo malo da spojimo lopatice pozadi, glava je napred, a što se donjeg dela leđa tiče, on jednostavno postaje ravniji, zato što sedimo, pravimo veliki pritisak na tome, nekako guramo donja leđa na spolja, a na zadnjici, koja bi trebalo da bude najjači mišić na našem telu ili ti centar atletskog potencijala, mi nju praznimo, sedimo na njoj, ona nema dovoljno krvi, postaje nefunkcionalna, skraćena, mala itd. Dosta sam razmišljao o svima onima koji su došli i prijavili svoje probleme sa leđima i sve ostalo, koji su jednostavno nestali samo zašto su oni krenuli da treniraju. I sada sam zbog toga vama smislio jednu rutinu koju možete da odradite u kancelariji, kod kući ili bilo gde drugde gde ste došli da sedite i da nešto radite više sati. I jednostavno na ovaj način ćete se protegnuti, prokrviti, mobilisati malo i omogućiti sebi da budete u što boljem obimu pokreta. Pre svega, treba da znate šta se tu događa. Od ozgo na dole opet, mi tom posturom skraćujemo prednji lanac, dakle naše grudi pre svega bivaju utegnute, a naši leđni mišići, što se gornjih leđa tiče, se razvlače, znači nemaju dobru funkciju i jednostavno ne mogu da nas drže u dobrom položaju, ali i ne mogu da rade kako treba. I to je, na primjer, karakteristično pre svega za latove ili ti velike mišiće leđa, koji su inače u svakom slučaju napravljeni za povlačenje, ali mi njih ne koristimo, oni su razvučeni i zalepljeni za druge mišiće i onda hoćemo da napravimo kontrakciju ovdje u trapezu i da vučemo tu preko rotatora i na taj način, na primjer, nastaje ona poznata povreda ili ti upala tetive bicepsa. I stigli smo do naše rutine. Nećemo da krenemo invazivno odmah sa nekim karakondžulama od vežbi, nego ćemo prvo da krenemo lagano, da svi oni koji posmatraju sa strane ne bi imali povoda da odmah kažu vidi ga ovaj i tako dalje, nego polako uđemo u to i onda kada oni vide da radimo, već radimo uveliko. Podignemo ruke iznad glave, to jest podignemo ruke na gore. Izvinite što mi je malo mokro ispod ruke, znojao sam, zato što pre svega ovdje je mala Darjetova majica, a drugo, uzbuđen sam kad pričam s vama, to me greje, ljubo me greje. Dignem ruke iznad glave, ramena su u ležištu i 10 puta ću raditi svaku vežbu, pa i ovu prvu, samo idem rukama što više gore i onda ih spuštam dole. Treba da osjetite u gornjem delu leđa kako lopatice idu gore dole. Zadržim u svakoj poziciji po sekund, dva, i onda idem dalje. Sljedeća vežba, ruke stavljam na stranu, isprsim se, ravan sam u svakom slučaju, želim da održim lumbalnu krivinu i rotiram na unutra pa na spolja. Što više to bolje, dakle palac ide prvo na unutra pa onda na spolja i sa tim cijela leđa, ramena i sve ostalo što možete da osjetite. Treća vežba se zove originalno cat cow iz joge, ali mi imamo neku sedeću verziju i ona se odnosi na ekstenziju i fleksiju kičme i to maksimalno koju mi možemo da napravimo. Dakle, krećemo iz maksimalne fleksije i idemo u maksimalnu ekstenziju. Isto zadržavamo 2 sekunde i isto radimo 10 puta, kao i svaku vežbu. Sljedeća vežba nam se isto odnosi na maksimalnu ekstenziju i fleksiju kičme, ali po bočnoj osi treba da spustimo lakat na butinu i onda da gurnemo neku zamišljenu ravan sa strane.
U ovoj, kao i u svim drugim vežbama, koristim izdah na kraju pokreta, jer sigurno da me taj izdah pusti bar još santimetar dva dalje i to vam preporučujem da koristite u svakoj vežbi. Naša sledeća vežba, treba nam za nju i sto, malo ću da se odmaknem od njega i malo ću da se odmaknem od kraja stolice, spuštam laktove na sto i onda naizmenično popuštam i guram glavu što niže dole kao i grudi i osjećam zatezanje, to jest istezanje tricepsa, svega ovoga ispod ruke kao i latova. Da bi ovaj pokret bio još malo više zatežući ili ti istežući, mogu da stavim ruke ovako i da odem u nešto veći pretvor. Kada sam se tu dobro protegao, treba ipak da sam na laktovima i da napravim po 10 torakalnih rotacija na svaku stranu sa zadržavanjem. Naša sledeća vežba su rotacije u lumbalnom delu leđa. Treba da sednemo pravo, da obavezno imamo lumbalnu krivinu i da se nogama dobro držimo za pod, da imamo jako uporište. Imamo naslov od stolica ili imamo prosto ovaj leđni naslov i onda jednostavno samo koristimo ruke i pravimo izdah da zadržimo tu rotaciju 2 sekunde. Naša sledeća vežba se odnosi na lumbalni deo, to je jedan veoma mali mišić unutar kuka koji se zove piriformis, koji pogotovo pati od dugog sedenja. Inače se vežba radi stojeći, zove se couch stretch veoma često, ali mi sigurno možemo da radimo i stojeći, prekrštamo noge, fleksiju odradimo stopala, koleno gurnemo što više od sebe, pravih leđa i postojeće lumbalne krivine pokušavamo da legnemo grudima što dalje napred i poštujemo ista ona pravila koja radimo kod drugih vežbi, izdah i zadrška. Ukoliko je sve u redu, tu negde u oblasti zadnjice i kuka ćemo osetiti istezanje. Radimo i drugom nogom i nemojte uopšte da vam bude čudno što druga noga ne ide toliko daleko kao prva ili ide dalje nego prva, to je kod svih nas normalno, svi smo okrenuti malo više na jednu stranu. Za sledeće dve vežbe nam treba malo više prostora i treba da stojimo, zato sam sklonio ovaj sto. U svakom slučaju, ukoliko niste u poziciji ovo da uradite, to možete da uradite na pauzi ili negde drugde, veoma je korisno. I prva vežba se odnosi na pregibače kuka koji su od sedeće pozicije u svakom slučaju dosta skraćeni. Ako ne mogu da kleknem zadnjom nogom, mogu da ostanem i u vazduhu, ali ja ću pokazati kao da mogu da kleknem, tako je mnogo bolje, mnogo je efikasnije. Neutralna mi je pozicija, sa prednjom ravnim mi je kuk paralelan, koleno mi je po 90 stepeni i sada prvo želim da zarotiram kuk na napred i da pustim koleno napred, da zadnjica priđe što više ovoj peti i onda hvatam se rukom za koleno i rotiram samo torzo. Pustim i takvih 10 ponavljanja pravi. Treba da osjetite istezanje ovde. Sledeća vežba, takođe nam treba malo prostora, radi se u pretklonu, staću bočno da bolje vidite, na celom sam stopalu, kolena su ili blago savijena ili skroz prava, ja sam u neutralnoj poziciji leđa, ruke su zapletene iza i nema nikakve tenzije na njima, izdah kada se spustim dole i udah kada se dignem gore i stisnem sve mišiće leđa i odem u hiperekstenziju. Posle 10 od ponavljanja odmah možete da uradite i rotacije. I za kraj jedna bonus vežba, to verovatno ne možete da krenete da radite odmah, ali verovatno da kući već imate neku gumu, bilo kakvu koju možete rukama da razvučete. Ova vežba se zove band pull apart i odlična je za leđa i zadnje rame koji su pogotovo u lošoj poziciji od tog sedenja. Samo hvatate traku na ovaj način i radite po 10 ponavljanja razlačenja.
i kada smo kompletirali rutinu, treba opet da se vratimo na osnove, a to je da ne valja sedeti. Mi smo napravljeni za kretanje, nismo napravljeni za sedenje i onda ukoliko ste u mogućnosti, najbolje bi bilo da svakih pola sata možete malo da ustanete, da odradite neku od ovih ili drugih vežbica, možete da napravite malo čučnjeva i na taj način jednostavno da se prokrvite, osvežite i da budete bolji. Ove stvari će sigurno da utiču na vašu produktivnost, na vaš fokus, a i verovatno na vašu motivaciju ukoliko se na samom poslu osjećate bolje. Ono što na sve ovo treba dodati je pozicije sedenja. Treba da gurnete zadnjicu do kraja u stolici i ono što ja ljudima stalno predlažem jeste da naprave blagu inklinaciju torzo, jer će na taj način leđa, to jest leđni mišići, donjih leđa da budu uključeni i ako na taj način se čak malo i oslanjate, tu nema nekih problema. Također, šta pomaže u posturi? Pogotovo onima koje bole donja leđa, uzmeš ovako nešto kao što je ovaj vodovodeni peškir, spojiš zadnjicu sa zadnjim delom stolice i ubaciš ovo na mesto lumbarnog dela i onda na taj način pokušavaš da se držiš pravim, tako vam sigurno i ramena neće upadati unutra i bit će sve dobro, a postoji mogućnost da vam instant otkloni bolove u leđima koji dođu posle par sati sedenja. Vidite u kojoj sam poziciji. Možete sebi da navijate alarm koji će vas podsjetiti da uradite ove vežbe i koji će vas jednostavno podsjetiti da ustanete, odradite 10 čučnjeva, popijete čašu vode itd. Nadam se da vam je ovaj video od koristi, nadam se da će vam pomoći da napravite neku svoju rutinu. U svakom slučaju, subscribeujte ovaj kanal, lajkujte ovaj video ako vam pomažem, možete da ga zakačite na story, shareujte sa svima za koje mislite da im je ovo potrebno, a ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom sljedećih videa. Ciao.